вот сам и латиницу, и чирилицу да учим. Свечку. Боже. Отварайте, брата, пичкава, материна. Склагай таj цигалу. Evo. Склагай цигалу. Ljude, pa šta, televizor? Nije televizor. Trenutak istine. Šta trenutak istine? Dao mi kiba sa smeća, detektor laži. Da vidiš kako radi. A kako se proba na ovo? Pitaj ga šta je dobio na školu. Šta si, sinko, danas dobio na školu? Peticu, šta ću dobiti? Vi lažete. A, pitaj ga još. Sine, pitate sad šta si stvarno dobio u školu? Dobio sam trojku. Vi lažete. Pitaj ga još. Sine, zadnji put te pitam. Šta si danas stvarno dobio u školu? Dobro, dobio sam jedinicu. Vi govorite istinu. Eto, vidiš. E, vidiš, sine, kad sam ja išao u školu. Vi lažete. A mamo, pa ne laži, pa ti nikad nisi išla u školu. Nemoj da govoriš, materi, svašta. Ja sam ti otac. Vi lažete. Kurvo. Što sad? Vi govorite istinu. Ma bacit ću ovo smeće. I ovdje televizor. Ode se, što sad, on ne vrijedi. Stavim ga na urad.